Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo je Tema dana. Ja sam Emilija Milovanović. Film o najpoznatijoj lutki na svetu pre svega je film o celokupnom ženskom iskustvu. Između feminističke komedije i predstave koja zapravo i nije za decu, sve što se radnja koja nas uči svemu što nam je negde promaklo. A o čemu se zapravo radi u ovom filmu i kako je čuvena Barbie od nedostižnog estetskog ideala došla do borbe za ženska prava, ja danas razgovaram s mojim gostima u studiju, Predrag Zdejković, urednik magazin Optimist, Jelena Tinska, balerina i glumica, na putem Vibera će nam se kasnije uključiti i Nikolina Kovač Kapor, pevačica. Pre svega, dobar dan i dobro nam došli. Hvala što govorite za televiziju Informer. Ajde da pričamo, da počnemo od početka. Ste gledali film i kakvi su utisci o samom filmu? Da, evo, gledala sam film i gledala i moja ćerka, a gleda i moj unuk. I onda ja sam malo da ga ne pogledam, jer mi je unuk rekao da je film, da mu se najviše u filmu sviđa to što je Ken, kad je hteo da skoči u more, shvatio da je od plastike. Mislim, ono, strašno. Moja ćerka je rekla da je to najveća glupost koju je ikad videla u životu. A ja sam došla do jednog zaključka da film ni malo nije glup. Da je film vrlo, vrlo, vrlo aktuelan, zato što je pre svega danas precenjen izgled i precenjena lepota i ženska, a i muška, je li tako? I što je sve manje onih koji imaju živote koji su ispunjeni nečim, a pandan tom ispunjenošću je punjenje filerima i pokušavanju mojih koleginica i ostalih da uvek budu ribe i da stalno budemo mlade i da se fotošopiramo. A valjda život ima i neku drugu dimenziju. I ta Barbie zapravo iz tog plastičnog sveta na kraju kad stigne u pravi svet, to je sažeto, je li tako, ona shvati da ona ne želi da bude ni advokat, ni doktor, da ona želi da bude majka. I onda je tu i Bog negde umešan, jer je zapravo Bog taj koji želi da mi produžavamo vrstu. I film nije ni malo na prvu loptu. On je vrlo, vrlo, jeli, slojevit i može se gledati. Mislim da deca ne treba ni da ga gledaju, jer to nije film za decu. Da, upravo se to vrlo često i pominje kako ovo zaista nije film za decu i kako ga verovatno mlađi gledaoci ne bi ni razumeli na pravi način. Evo, upravo se gospođa Jelena dotakla tih estetskih normi koje nam se nameću sa svih strana. Kako objasniti jednoj ženi da estetske norme nisu ono u što treba slepo da verujemo, a još je veće pitanje kako devojčicama i devojkama objasniti upravo to? Pa da, ja bih to vratio na temu kapitalizma, jer cilj je u stvari da se nešto proda. E sad, da li je to šminka, da li su to fileri, da li plastična, da li su teretane. I sad, non stop imamo kao slavne glumice ili kod muškaraca sportisti, non stop pokazuju svoje savršena tela, koji baš i nisu savršena kad malo to zagrebemo, ali predstavljena su kao savršena. I to sad ili mala devojčica ili odrasla žena treba da ide ka tome i da se sremi ka tome. Ali kad uzmemo da računamo koliko je vremena potrebno da se tako izgleda, to je u stvari, ja po ceo dan ili po ceo dan samo treba da vežbaju, gladuju i da vode račun o svom izgledu, a gde je tu posao, gde je tu porodica, gde su prijatelji, nema. Tako da njima je posao da izgledaju tako, a običnom čoveku nije posao da izgleda tako. E sad, nas su bombardovali da mi, ako ne izgledamo savršeno, onda smo mi u stvari nesrećni, manje vredni i sve se svodi na to kakva nam je slika na Instagramu, a ne to što mi pričamo, zastupamo, kakva mišljenja imamo, kakva životna iskustva imamo, i to onda se prebacuje i na ljubav i na partnerske odnose. I negde čitava ta priča se svodi, a smo mi posle toga srećni ili nismo? Ja vidim da je sve više i više ljudi nesrećno deluje, jer iza toga stoji da filmska industrija je jako puno decenijama ignorisala manjinske zajednice i nije ih uključivali ili ih je uključivali kao negativce. Sada mora kao da se iskupi za svoja zlodela koja je počinila, i tu imamo sada Disney koji je totalno poludeo i ne zna gde tera.
Jelena, ja sam, moj neki lični utisak koji sam ja stekla jeste da je ovaj film zapravo jedna priča o odrastanju. Imamo taj neki savršeni svet gde se mi igramo, gde je sve divno, a onda odjednom odlazimo u taj neki stvarni svet gde smo dužni i odgovorni za svašta, gde moramo da plaćamo, gde moramo da se ponašamo onako kako se odrasli ljudi ponašaju sa svim obavezama i tako dalje. Da li igra prestaje onda kad se detinjstvo završi ili ipak igra živi u nama i kad smo mi odrasli ljudi? Oh Bože, pa igra je sastavni deo našeg života. Kad toga nema, nema ni života. Mislim, igra i energija. A vi kad ste sad pričali, vi kad ste sad pričali o marketingu ovog filma, vi ste upravo opisali kompletnu ispraznost ovog sveta. Gde ako ti moj dečko neće da obuče roze, ne može da mi bude dečko. Pazite koje su to budale. I taj marketinški trik je nama pokazao koliko budaletina živi u ovom svetu i koliko površnih ljudi. Gledajte, devojčica je nestala pre 2 meseca i njena slika. Čoveče, takvih devojčica je na ulici 50. Puna usta, napunjena, obrve dignute, botoksirana, devojčica sa onim japanskim obrvama je nestala. Koja? Kako da je pronađeš? U moru identičnih. Mi smo se potpuno, naročito mi ovde, udaljili od suštine i ta površina je ono što je ovde glavno. I zato nam se događaju strašne stvari. Evo, ja se opet vraćam na ovu školu, zato što mene to jako pogađa. Moj unuk ide u tu školu. Da li vi znate da sad ovaj ubica, mali, ima pravo na obrazovanje? Pazi, a kad je bio COVID, moj unuk je išao u školu i moja čerka nije htela da ga pusti u školu i on nije mogao da dobije online nastavu. Nije imao pravo na obrazovanje. Sva ta prava, ko ima prava ovde u ovoj zemlji, na šta ima prava? I mi se sad busamo. Mi hoćemo prava za ovo, pravo za ono, a ono što ste rekli, da, nema više filma bez crnca, nema bez Indusa, mora svako da bude u filmu. Pogledajte sad ovo And Just Like That. Pa to je strašno. Pa to je katastrofa. Ove poludele, botoksirane, divan je bio seksi grad. Ovo sada, sve se svelo na seks. Lezbijski par, crnački par, mora sve. Mora sve da bude zastupljeno, gde je tu umetnost. Nije tajna da je seks ono što se najbolje prodaje, nažalost, u ovom našem svetu. A svega je manje. Ali nije problem uključiti sve. Hajde, to nam je politika, uključujemo svakog pojedinca koji živi u našoj državi da se nađe u nekom delu filma. Ali molim vas, napravite da je film zabavan, taj nastavak Seksi grade je dosadan. Ja sam odgledao 50 minuta epizode ove poslednje, čekam da se pojavi Samantha, pojavila se Samantha i ja kažem zašto sam ja gledao i gubio 50 minuta. Isto se tako osjećam, ali gledamo. Gledam, učim se i kažem, užasno je. Da, a dijalog, a drama, fabula, nema ničega. Ništa. Sve je isfolirano. I takvih je filmova gomila, imaju sve. Svi su zastupljeni, a film je da se ubiješ. Ispoštovali su sve, nazovi kriterijume koji se tu negde kaže. I sada, postoji teorija zavere da oni to namerno rade, zato što ih društvo, aktivisti, država pritiska da moraju da uključuju sve. Onda namerno prave loše filme i da jednog dana kaže, e, nećemo više nikoga da uključujemo, vraćamo se starim korenima. Teorija zavere, možda jeste istina, možda nije, ali u svakom slučaju ti filmovi stvarno jesu. Postoje filmovi gde su svi uključeni i mnogo su dobri, ali većina je dosadna. Dobro, da, mislim da treba svi da se složimo da je kriterijum treba da bude takav da smo izabrali najbolje svakog sektora koji... Ja sam u poslednji godinu dana odgledao najverovatnije 50 filmova da me pitate šta sam gledao i ja kažem, nemam pojma. Čega se sećaš? Ne znam. Ne zabor, a onih starih filmova se sećam i dan danas svakog detalja i to su neke vrednosti, umetničke vrednosti. Kao i u muzici. Još uvek slušamo hitove iz 80-ih, iz 70-ih i danas je velika produkcija u muzičkom svetu i retko kad bude neki hit pravi. Eto, to je, kako da kažem, hiperprodukcija površnosti. Letnji hit koji se zaboravi već na jesen.
Tako je. Koliko traje boja na koži, toliko traje i hit. To je neko nepisano pravilo. Hajde da se vratimo na ovaj naš film. Mnoga istraživanja pokazuju da muškarci koji zapravo nisu ni gledali ovaj film su najveći kritičari kada je on u pitanju. I da eksplicitno govore da ovaj film predstavlja napad na muškost. Kako to komentariš? Pa normalno, to je ono apropo onih naslova koje ljudi pročitaju. Samo naslov i oni su doneli sud o čemu se tu radi. Razumete? A muškarci se vjerojatno... Ja sam napisala knjigu od svakog koga sam volela, 93. godine. I tu je bilo čak 12 mojih muškaraca. U mom životu 40 i nešto godina, jel da? I knjiga o njima, o mojim psima, o mojim roditeljima, o mojim prijateljima, od svakog koga sam volela. Ne. Oni koji nisu čitali knjigu, nazvali su je svi moji muškarci. I ljudi su govorili da ih je tu bilo 3000. I onda se meni smučilo, jer je knjiga imala 5 izdanja i 5. izdanje se zove Svi moji muškarci. Jer to je to. A priori muškarac koji se osjeća ugroženo će da odbaci neku uspešnu ženu ili opet nekog uspešnog muškarca koji je, na primjer, gej. Odmah će reći sve najgore o njemu. I neće uopšte gledati ko je ta žena, ko je taj čovjek, zašto se oni bore, šta je suština njihovih života. A ovdje imamo sindrom balkanskog muškarca, razumete, i udavače. Meni juče rekao mi je juče unuk najmlađi, da ima mnogo više muškaraca nego žena. Je li to istina? Je li to ne znate? Ne znamo tu statistiku. Nije istina. Kažem, mnogo... Mislim da da. A on mi je rekao... On je znači pogrešio. I zato se žene trude da sve budu lepe. To je njegova teorija bila. Ali sve u svemu, ovaj film je uzdrmao stvari i treba ga pogledati. I... Treba ga pogledati i doživati na svoj način. Ja apsolutno podržavam da se žene trude da izgledaju što lepše, ali ne zato što da bi se nekome svidjeli, nego zato što vole sebe. Ja volim da se sređujem. No, svi volimo zbog toga, se osjećamo bolje u svojoj koži. A to radite zbog sebe, naravno. Da, zato što time se pokazuje ljubav prema sebi. Da. A to je najvažnija ljubav. I to je tačno. Kako starima, ja to shvatam. Ne mora niko drugi to. I ta priča ogovaranja i tračevi, to sve treba potvrditi. Jer kad krenemo u to da kažemo da demantujemo, onda kažemo aha, istina je čim demantujemo. Sve što ste čuli o meni je istina. To je tako, da. Gotovo. Ali muškarci se osjećaju ugroženo od ovog filma iz njima znanih razloga. Možda negdje i to što su Kenovi tu malo kretenasti, pa je tu prikaz muškarca malo drugačiji nego što oni sebe vide. Ali imamo to bombardovanje jake žene i sad koje treba da preuzmu muške uloge i taj svet u kome ono muški svet. Sad, da li muškarci to hoće da daju bez oružja, vidjet ćemo, ali to je uvek pitanje tog balkanskog muškarca što on stvari hoće od žene. Da li hoće da mu bude druga mama koja će da pere pegla i da sređuje kuću, čistačica i služavka, ili mu je to partnerka koju voli i zajedno s njom gradi neki život, on pomaže njoj da doživi svoj maksimum i ona njemu da doživi on svoj maksimum. Ili je to žena koja je tu sponzoruša koja je samo da bude lepa i onda je kupuje garderobu i trofej. Trofej, da. Šta ko želi od života, meni je sve okej, ako su se sve te strane dogovorili da to tako funkcionuje. Da, kažu, pre neki dan sam čula da je idealna žena za balkanskog muškarca gluvo nema nerutkinja. Tako da... To je malo zlobno, ali... Sam sigurna da li ima potrebe da to uopšte komentarišemo u ovom trenutku. Eto, imali smo priliku da vidimo kako muškarci reaguju na ovaj film, ali imam i drugo pitanje. Muškarci prema ženama, u redu, to smo prešli. A da li je žena ženi zaista drug? U većini nekih situacija se ispostavlja da je žena ženi zapravo mnogo veći neprijatelj kada pričamo... Moji najbolji prijatelji su gej muškarci. Najbolji prijatelji. Oni imaju takav rafirman za žene,
kakav nema ni jedan muškarac. Oni su vaši pravi prijatelji, ako su vam prijatelji, lepše mirišu, bolje kuvaju, zanimljiviji su. I sad šta? Je se treba udavati za gejeve? Ne, ali je to prosto jedan anatemisan svet koji mnogo vredi. Razumete? A to što vi kažete da muškarcu, pa mi smo ipak primitivna sredina. Muškarac najviše voli da mu je žena druga mama, taj muškarac o kome govorimo. Nisu svi muškarci takvi, jel tako? Ali žene su pogrešile što su se emancipovale. Lepo je trebalo da sede i da čekaju da muškarac dođe iz lova i da one dobijaju briljante i dijamante. Ja bih najviše voljela da živim u haremu kod sultana veličanstvenog. Pa lepo, kad dođem na red, a sve imam i dobro mi je. Jednom u 10 godina, pošto ih ima 1000. Pa na primer. Da. A ne mora uvek tu da bude muškarac. Pevačica Zeina Murkić je bila jedna od naših tamnoputih barbika. Ona je nedavno na ovu temu razgovarala sa našim Milijem u jednoj od naših emisija, pa mogu da zamolim režiju samo da nam pusti kratak snimak onoga što je ona rekla na tu temu. Ja sam od uvek bila barbika, ali zapravo, kažem ti, nije svet uvek spreman za sve barbike i za sve kraljice, tako da ja mislim da sam srećna samo zbog toga što je svet napredovao i što je Srbija napredovala i što ljudi rade na sebi, pa onda mogu da vide prave vrednosti koje su im tu pred očima, bukvalno. Pa i da jedna lepa da bude Black Barbie. Vidi, bilo bi grehota da tada kod Safije Milošić nije bila bar jedna Black Barbie. I nastavljamo priču o našim muškarcima i generalno stanju u društvu. Postoji podatak da mnogi muškarci i danas ponižavaju žene time što im nameću da one zapravo vrede onoliko koliko su njima privlačne u tom trenutku. Da li jedna žena treba tako da se osjeća? Pa dobro, vi govorite o nekim primitivnim vezama. Mislim, nijedna žena ne treba tako da se osjeća, ali ne volje u tome što ja sam gostovala skoro kod vas i pričali smo o braku. Ja sam bila protiv braka, jel tako? Zato što i bio je to onaj advokat. Jer u stvari u jednom trenutku kad ta neka strast i ljubav prođu, vi dođete do toga da morate da podelite dobra. A većina žena koja se ne bavi sobom i nema svoje zanimanje u braku, zavisi od muža. I ona mora da ćuti i da trpi. Ona ne sme da kaže neću, jer će da ga izgubi. A to što je on pseudomužjak kod nje i što ima ljubavnice na drugoj strani, ona možda zna. Ali kad vidi trag ruža na njegovoj košulji, ona brzo pere košulju da on ne vidi da ona zna. Znači, žena mora da bude neko ko vredi i ko nikome ne može, ne treba da toleriše ništa. A toga baš puno nema. A da li smatrate da je ženama danas potrebna neka vrsta validacije za njihov izgled, za njihov uspeh? Šta? Neka vrsta? Neko da potvrdi to koliko je ona. Zbog čega konstantno žene imaju potrebu da se na Instagramu utrkuju koja je bolja, koja je lepša, koja je pametnija? Jer imamo to Instagram i sad koliko lajkova imaš, toliko vrediš. Što je užasno. I to je ono što se u stvari i nameće mlađim generacijama koji non stop bulju u mobilnu i telefon, jeste koliko pregleda sam imao na TikToku i koliko lajkova sam dobio. Negde i sad jurenje ka tome, konstantno. I konstantno potreba za tom validacijom od drugih ljudi. Mator sam, 45 godina i sad negde sam kao nešto prošao i ono što sam shvatio jeste, zanima me samo mišljenje onih ljudi koje poštujem do kog mi je mišljenje stavio. Ovi ostali mogu da pričaju šta god hoće, apsolutno me ne zanima šta misle o meni. Da, moja ćerka rekla nešto jako lepo apropo tih lajkova i koji mogu i da se kupe. Da, da. I onda danas imamo jedan sindrom, vratit ću se, neće mi povući misao u vezi sa lajkovima i internetom i strujom, to je jako duhovito.
Danas su sve te neke kokoške, jel da, life coachevi. Pa onda one se slikaju same, uvek iz jednog ugla, napune se onim filterima i onda one dele savete o tome šta žene treba da rade i kako da se ponašaju, da zadrže muškarca, a same su, nemaju muškarca i očajne su što su razvedene. Ovog puta mislim baš na jednu određenu osobu i neću da kažem njeno ime, ali ona će se prepoznati. A moja ćerka je rekla, 99% zvezda Instagrama prestaje da postoji kad nestane struje, jer nemaju dela iza sebe. Je li tako? Mm-hmm. Istina. Treba opstati kad nestane struje. Tako da, s jedne strane, društvene mreže su super, a s druge strane su veliko zlo. Ako se pravilno koriste. I sada, ja stvarno ne znam kako roditelji u ovom modernom doba kontroliš šta njihova deca rade na internetu i kako taj internet utiče na njih. To ste lepo. Ja stvarno ne bih želao da budem u njihove koži, jer ja mislim da je to pakao. Ali gledajte, vi imate roditelje koji prave porno zvezde od svoje male dece. Ona najbolje slika. Ona se slika ovako. Ona sedi ovako. A ima 5 godina. Oni su njima oduzeli ne barbike, nego detinjstvo. Deca treba da budu deca. Toga danas više nema. Danas majka kupuje ćerki za 18. rođendan grudi. Pa dođava. Bilo je puno slučajeva na tu temu i ne znam kakvu to tačnu poruku treba da šalje i šta onda da očekujemo od jednog filma. Neće filmovi učiti našu decu. Da, ja uvijek to... Da se vratimo na ribnikar. I sad to je bilo... To je zato zbog zadruge, to je zato zbog nasilnih filmova, to je zbog igrica. Ne! Filmovi su tu, od uvijek su bili nasilni i u moje vrijeme su bili nasilni, ali sad ne možemo, sad, ako se desila neka nesreća, da to svalimo tamo neki film ne ili može, igricu i gotovo. To jer to je isto kao, gledamo sad zadrugu i sad kažeš, jedan klinac će da stoji i kaže, Kristijan, vidi ga kako je cool. Drugi će kaže, vidi kakva budala. To, ta razlika između ta dva mišljenja je dobio i od porodice, od roditelja. To što vi imate izgovor, što se ne bavite svojim decom i ne vaspitavate ih, nego su prepušteni televiziji, nije problem ovog društva, nego vaš. Tako, a sad kad ste opet rekli ribnikar i vratili se na njega, kako je moguće da pedagozi u školi nisu za svih 7 godina primetili da imaju problematično dete, da imaju dete koje tata vodi na poligone profesionalaca da uči da puca. Pa čekaj, šta smo očekivali? I sad je kriva Farma. Pa nije kriva Farma. I meni je krivo što se to zataškava. Razumete? I mi prelazimo preko toga. Ne možemo da prelazimo preko toga. Moramo da napravimo kao onaj u Kragujevcu. To kao kad bi sad u plavoj grobnici neko išao da peca. Ili kada bi neko sada na onom mestu da je prozvani 5-3 u Kragujevcu kampovao. Nema škole Vladislav Ribnikar. I nije kriva Farma. I nisu krivi filmovi. Krivo je to što ovo društvo hoće da pređe preko svega što je suština i onda nam uvale barbiku. Površina. Ajde napunimo usta. Ajde metemo silikone, ajde metem jastuk u dupe, pa nemoj bre. Može, ako ćemo posle toga biti srećni, super, može sve, ali nije, nismo. Nismo. Ne čini se da je tako i čini se da nas zapravo svi filmovi i sva muzika koju danas slušamo samo podsjećaju na to koliko smo prazni i isprani i koliko je malo toga zapravo ostalo. Ali to se svodi na one lajkove gde onda sad gledamo, to imamo 10.000 lajkova i gledamo, ali... Ona je jedan lajk od osobe koja nam znači nema tu i onda si dalje nesrećan. E, onda si nesrećan, da. A imaš 10.000 lajkova. Jesi. I sad nije bitno zašto se ti boriš, šta si ti uradio, nego je bitno što će pevaljkina ćerka da se uda. Pa bole me bre što će ona da se uda. Razumete? E, to je to. Mi smo bre prvi deo filma Barbie. To smo mi. Ali ako odgledamo film, treba da se borimo za to da se vratimo u drugi deo filma Barbie i taj film je psihološki film. On u stvari govori protiv Barbilenda.
Da, mnogi su rekli da je to stvari anti-Barbie film. Jesu, da je ona, da je reditelj koja stvari njima podmetnula tako jedan je anti-Barbie film. Tako. I toga, različita su shvatanja, različita su mišljenja i ovaj film šalje puno poruka nekih. Pitanje je samo koju ćemo od njih mi birati da izvučemo. Ne, koju ćemo biti u stanju da sagledamo. I koju ćemo biti u stanju na kraju krajeva, jer kogoda gleda ovaj film reagovaće drugačije na njega i na sve što je ovde video. Između ostalog, jedna od poruka jeste da treba da budemo šta god mi hoćemo, imamo prilike za to i da pustimo druge takođe da budu šta oni hoće. Koliko je danas teško pustiti druge da budu šta hoće i ne stajati im na putu i ne mešati se u njihov izbor. Da, sad da se vratimo opet na one realitije gde non-stop gledamo kako drugi ljudi žive i to sad već 24 sata u nekom realitiju i non-stop mi morališemo i njima namećemo, aha, nisi trebao to da uradiš, trebalo je ovako. I bavimo se tuđim životima pevačica i poznatih ličnosti zato što ne želimo da pogledamo u svoj život i da rešavamo svoje sopstvene probleme. Ali to je nužno kritika. Jako se retko čuje neka pozitivna stvar, neki kompliment, neka... Hejt je glavna stvar, ono, vi kako si ružna, vi ti koja, imaš krajeva ovakve, ispucane, pa sve to. I nastupi je to bombardovanje, jer ja mislim da ljudi u stvari iz sebe izbacuju svoju nesreću tako što mrze druge. Jeste. Ja imam jednog divnog prijatelja koji mene voli i koji je takođe gej, jel tako? I on meni stalno govori, vi morate da odete, da uradite blasterov, ono, kako se zove, kapci, ono, morate te kapke, znate, pa morate malo ovo da dignete, pa malo, pa zašto, pa morate, vi ste javna ličnost, pa ne moram, sine, to da uradim, neću to da uradim, ako baš ono odem, dođe vola, možda ću da uradim, ali hoću da budem to što jesam, neću da budem punjena guska. Neću da budem. Eto. Ne želim. I to je dobra poruka, zato što možete i u prilici ste da birate šta želite, a šta ne, bez obzira na to. Ali imamo to da sve više, naročito u medijima, imamo cenzure, pa nije politički korektno reći, pa i sve je to fazonu, ćuti, nemoj, a ja mislim baš naprotiv, pustite ljude da pričaju šta god hoće, jer ja hoću da znam šta oni meni misle. A ne, znaš, onako da mi kaže, ja, divno, baš je sada, a u stvari mi se ono, da pocrkni. Neću, ja hoću stvarno da znam šta mi ljudi misle. Pa da, ali to nisu ljudi, to su anonimni nickname-ovi koji mrze svoj život jer su nezadovoljni. Pazite, vi ovde, ako pređete 60-u, vi ste baba. Vi ste ona baba, ili ste kurvetina, ili ste sve najgore. Ja sam se strašno sekirala kad čitam te komentare. Razumete? Ali više se ne sekiram. Znate zašto? Ne čitam ih. Jer nemoguće da vas oni pogodi. Ja sam dugo mislila da... Baš sam pre neki dan vodila razgovor na tu temu sa jednom od koleginica ovde. Šta se dešava u tim komentarima? Ja sam bila sigurna da iza njih stoji veliki broj lažnih profila i tako da. Tako je. Ali neretko se dešava da to uopšte nije slučaj. Tu su ljudi koji su došli svojim imenom i prezimenom i svojom fotografijom i zaista izjavili neku takvu glupost koja nema nikakvog reda i smisla. Zašto ljudi sebi daju zapravo toliko? Da, ja bi se vratila, nesrećnici. Frustrirani nesrećnici koji moraju kroz taj komentar drugoga da unize da bi se oni osjećali bolje. I to je čitava filozofija, kada on nekoga napljuje i to ispsuje i ono najgore, on je posle toga zadovoljan, on je izbacio svoj žuč iz toga i ja kažem, super, ali ja to ne moram da trpim i ne moram da čitam. Jeste, ali suština je da u ovoj našoj zemljici, jel da, teško živimo, da se sve manje bavimo pravim stvarima. Opet se vraćam na to da smo postali površni, možda i željni svega. I onda je jedan takav glamur. Pa ja sam igrala u toj grupi Lokice Stefanović sa Zdravkom Čolićem.
Znate kako prija taj glamur? Kad vi igrate za 70.000 ljudi, kad vas ti ljudi vole, kako je to lepo, kad je to prestalo, onda ostane takva neka praznina. Ja sam imala sreću da sam onda primljena u pozorište za decu i da sam ostala na tim daskama koje život znače. Ali ta površna popularnost je privlačna. Mm-hmm. To vam prija. To vam prija. Prija vas kad vas ljudi vole, jel tako? A vi imate vrlo težak zadatak sa tim šta vi smete, a šta ne smete. Šta je vama zabranjeno da govorite, a šta smete da kažete? U principu, verovatno, ne postoji nikakva zabrana, ali sada ako ja budem iznala neko pitanje pogrešno formulisano, Čereči će me ove grupe ili one grupe, ili puniji, ili mršaviji, ili gej, ili straight, ili tako dalje. Zadatak zaista jeste težak, koliko god da izgleda jeste, da smo danas. Ali sada u moderno društvo ima jedna kao parola. Ako nemaš šta lepo da kažeš, ćuti. E, baš. I to je tačno. Ja mislim da se ovako malo držimo i toga, jer u gomile stvari ja stvarno ne razumem zašto bismo ono, mrzili druge ljude. A mnogo je velika mržnja. Mnogo ima mržnja. Jako puno. I zavisti. I to je tačno. Ali hajde da se na kratko ponovo vratimo na ovaj film. Da li će film kao takav doprineti na bilo koji način borbi za ženska prava ili za bilo koja prava uopšte, šta smo postigli ovim filmom? Da li će se nešto promeniti i da li se nešto uopšte desilo? Šta mislite? Pa ono što je meni super jeste da je film snimila žena, koja je prebacila milijardu na box office-u, što se prvi put desilo u istoriji. Mislim da će to osnažiti veliki broj rediteljki da krene da se ozbiljnije bavi filmom. Negde poruka koja je poslata pozitivno će uticati na neke devojčice koje ono, odrastaju, da mogu šta god hoće, da li da budu, mogu da budu i astronautkinje i advokatkinje, a mogu da budu i majke i sve je okej. Okay. I sve je spektra. Podjednako važno. Svaka uloga je podjednako važna ako smo u tome dovoljno srećni, dobri i srećni. Jel tako? A koliko ćemo biti dobri zavisi samo od nas, odnosno od našeg zadovoljstva u toj ulozi. Šta mislite? Da, pa ovaj film je u stvari šamarčina površnosti. Pa ko je površan, on će u njemu uživati i on će i dalje želiti da bude Barbika. A ko je shvatio o čemu se radi, shvatio je. Tako da potreban je bio taj film. Potreban je u ovom trenutku, u ovom površnom trenutku. Mm-hmm. Jel mislite da je možda bilo bolje ili, ne znam, možda bi bilo uspešnije da smo preneli neku drugačiju poruku ovim filmom, jer ipak, bez obzira na to što film nije film za decu, najveći broj devojčica je ipak bio u publici, sa sve onim roze i šljokičastim i tako dalje. Bojim se da će negde da ostane tu. Pa negde hoće. Vreme će pokazati, možda hoće, možda neće, ali ja mislim da će posle ovog filma izaći, ali to uvek bude tako, nekoliko desetina, stotina kopija i na sličnu foru i vidjet ćemo gde će to da ide. Ja negde vidim da će to ići u nekom pozitivnom smeru, neće ono, društvo da propadne posle Barbie filma, mislim da će tu da se desi nešto pozitivnije. A u svakom slučaju devojčicama treba uvek slati poruku da su jednako vredne kao i dečaci i da mogu da urade sa svojim životom šta god požele. I obrnuto. I obrnuto. Da smo zaista došli do tog nekog ravnopravnog trenutka da je samo do nas šta ćemo izabrati i koliko ćemo uspešni i dobri biti u tome. I hajde za kraj da pošaljemo neku poruku mlađoj publici, odnosno devojčicama koje su uvek predmet toga kada pričamo kako ćemo doživjeti sebe. Koja bi bila vaša poruka? Šta treba da prate devojčice koje gledaju ovo u smislu čime da se vode? Šta je bitno, a šta nije bitno na kraju krajeva kad se i taj Instagram ugasi i ta svetla? Šta je bitno i za majke i za devojčice, a i za dečake? Bitno je da ih naučimo da se bave sobom, da vide šta žele, da prate svoju zvezdu, da bi postali ono što zaslužuju i da svoje kapacitete razviju na prave načine. Ne treba im zabraniti barbike, niti im oduzeti barbike. Treba ih pustiti da im polome noge i ruke i da odu u nekom drugom pravcu ili da ih i dalje vole. Mislim, majka je ta
koja vaspitava devojčicu. I mnogo, mnogo, u stvari majke treba da pogledaju ovaj film. Majke, pogledajte film. Majke, pogledajte film Barbie, šta bi bilo? To, volite sebe, to je meni glavna poruka. I trudite se da ljudi posle kontakta sa vama budu srećni i zadovoljni, a ne da budu nesrećni i tužni zato što su vas upoznali. Negde to činiti dobro drugim ljudima treba da bude vrednost koju promovišemo i pomažemo drugima u nevolji. Negde to, te vrednosti međusobne ljubavi, evo ja želim nešto da kažem za kraj. Želim malo da promovišem sebe. U ovom trenutku Branka Bešević-Gajić, nagrađivana rediteljka, je snimila dva dokumentarna celovečernja filma, jedan o Žarku Lauševiću, a sada jedan o Duletu Saviću, legendi fudbala. Dule Savić, a u Londonu muk. I pobrala na Međunarodnom festivalu sportskog filma prvu nagradu. Branka Bešević-Gajić će sada da snima dokumentarni celovečernji film o Jeleni Tinskoj. I ja se jako ponosim time, jer Jelena Tinska nije Barbika. I oni koji misle da jeste i koji su celog života možda na osnovu moje hrabrosti, površnih izjava i tako dalje, o meni mislili drugačije, sad će da se malo, jel da, razmisle, jer će ovo biti autobiografski film o meni. I ja se tome jako radujem. Radujemo se i mi s vama i jedva čekamo da pogledamo film i sve to što će onda poručiti svima nama. Bićete u toku, pošto je ovo mesto gde sam prvi put to rekla. I da pričamo o tome. Eto, ekskluzivno smo čuli. Eto, lepo sam ja rekao da će biti Barbie drugi deo. Da ćemo imati prilike da vidimo jedan film možda na koji do sada nismo navikli. Šta će tu sve da nam se otvori, to ćemo tek videti i naravno nakon toga pričati o čitavom tom vašem utisku i doživljaju i o tome. Na kraju krajeva, da li ste zadovoljni bili kako je to? Da, bit će puno poznatih ljudi koji su sarađivali sa mnom, koji će govoriti i svog ugla o meni i tako dalje. Mislim da će biti zanimljivo. Hvala vam što sam to mogla da kažem. Naravno, i pratit ćemo svakako, nećemo zaboraviti. Puno vam hvala što ste pričali za televiziju Informer o ovim temama. Mislim da je jako bitno da svakodnevno šaljemo pozitivne poruke i poruke koje osnažuju ne samo devojčice, već i dečake na čitavom svetu, a neka naša poruka za sam kraj ove emisije bila bi da nađete svoje mesto, da budete šta god želite, ali da na kraju krajeva dopustite i drugima da to budu. Slede brze vesti, hvala vam na pažnji i ostanite uz televiziju Informer.